и најкраќе о чему се ради, као што знају многи членови и граѓани, ми на неки начин имамо две организации, Савез бораца и изборни неки, кои су били 20-30 година у Савез борацу, и са неки Савез бораца други, кои на неки начин не су ни членови организации, него су обични граѓани. О чему се ради? Ми смо заказали, кажем, конференцију, да би сообщили да Савез бораца има одредену едну имовину. Имамо неких 9 станова, стицем околности 90-ти година, Община Пирот у продаји руштених станова су продали 6 станова власништво Савез борац Община Пирот. Тренутно се 2 отплачују и 9-ти стан је и далје у власништво Савез борац. Јер нам је циљ да се пре свега сачува та имовина наше организације. Да вас подсетим да у нашем власништву имамо и горе хотел Врело, односно то је таквозвани хотел Спомен дом бораца на Врелу. О свему овоме су упознати представници наше тамо републичког одбора из Београда и ми ћемо ових дана, вероватно следеће неделје или тамо друге, доћи ће у Пироту председник републичког одбора Зечевић Миодраг лично, значи да би одржали едну ванредну скупштину на који ћемо највероватније бирати једног нового председника Општинске организације Савез бораца.